Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je Darko Stošić, MMA borac. Darko, hvala ti što si ponovo došao kod nas. Hvala ti što si me pozvao. Evo nas ovde treći put. Treća sreća. Tebi nije bila treća sreća sad u UFC-u. Nije, će biti. Kako je sad moguće komentarisati ovu tvoju borbu protiv ovog Nigerica, da, Kennedy. Što kaže, ono, ja sam u toj borbi i pobedio i izgubio samoga sebe, bukvalno. Faktički tu sam borbu, ako gledamo po tim bodovnim nekim, to nekoj bodovnoj statistici, koja ima na oficijalnom UFC sajtu, daleko bolje u procentima i u udarcima, u bacanju, u svemu od njega, tako da jedino što sam dobio tada -2 poena i to mi je baš onako, mislim, to mi je uzelo tu pobedu. Sad, ne znam, bile su neke priče, izašle su neke bodovne tablice od tih sudija, kao da bi izgubio tu borbu i svakako kao da nije bilo -2 boda, a to bi baš bio onda, mislim, skandal, jer baš sam, znači, prvu rundu i treću sam bio izrazito dominantniji od njega i sigurno sam pobedio prvu i treću rundu, znači tu nema greške, tako da, eto, ostalo je na tome. A sad na YouTube izašao isto neki snimak gde su mi skratili 3,5 minuta poslednje runde. Mislim, najznačajnija 3,5 minuta poslednje runde, ali sad, neću da ispadne sad kao neka teorija zavere i to, a malo bez veze što je izašao taj snimak. I eto, to je, ne znam, od 5 bacanja su mi upisali samo 4 isto i to, ali dobro, da ne tražim sad neko opravdanje, da ne ispadne da ja sad nešto perem tu sebe, samo je to ću malo da, pošto svi su živi nešto komentarisali, ja sam stvarno se suzdržavao od komentara i od svega toga, ali eto, da iskomentarišemo malo i sa moje strane. Pojavila se isto informacija da je sudija nagovarao Kennedyja da prekine borbu, da bi ti bio diskvalifikovan. Pa ne, on je imao opciju da, ako ne može da nastavi, jednostavno, ako sam ga, mislim, posle tog ilegalnog udarca, kad sam ga udario, on je mogo da kaže ne mogu da nastavim i da se borba, da izgubim diskvalifikaciju. A sad sudija, ko sudija, mislim, sad neću da kažem da ga je nagovarao, ali pitao ga je da, više puta, da li je siguran kao da hoće da nastaje borbu i to. Mislim, on je ispao pravi borac tu i rekao da hoće, mislim da neće da pobedi na taj način, tu mu skidam kapu, odradio borbu do kraja, to je to. Mnogi se pitaju zašto nisi išao na rušenje. Da, pa zato što sam bio siguran da dobijam, to jest, obzirom sam poentirao da sam ga bacio samo 4 puta u trećoj rundi, poprilično sam bio siguran, ok, da postoji šansa da izgubim, ali postoji velika šansa da dobijem. Možda neće biti jednoglasan odluka sudija, ali sam bio siguran da dobijam meč. Međutim, mislim, nisam imao pre iskustva sa tim minus poenima i sa svim tim. Jednostavno, eto, to neko moje neiskustvo i nisam imao iskustva, nisam se pre susretao sa tim, nikad nisam dobio minus poen i eto, niko nije očekivao, mislim da su svi očekivali da ću na kraju ja pobediti, ali eto, bilo je šta je bilo. To je to, jedno iskustvo više za mene, svakako bitno za moju dalju karijeru, sledeći put, ako se nađem u sličnoj situaciji, znači sigurno šta moram da uradim. Da, čak i tvoj protivnik posle meča imao onako jedan izraz lica kao da je on bio začuđen, a i tvoja reakcija prilikom proglašenja je bila isto sa velikim čuđenjem. Nije baš bio vesel na proglašenju, mislim da je on bio svestan da je to bilo kroz iglene uši, što kažu, da je dobio tu borbu. Pošto je nešto čak i najavljivo da će nešto pobedimo, mislim, prekidom nešto, da je prošlu borbu, pošto je izgubio prošlu borbu, kao to nije bilo njegovo najbolje izdanje, ne znam šta, kao u borbu je, ne znam šta će biti, ali, eto. Oglasili su se mnogi, između ostalog, kritikovali su Mirka Filipovića, koji te trenirao, govorili kako tamo ne postoje dobri uslovi za treniranje i tako dalje, i onda je on reagovao, prvo se njima obratio, a i tebe je kritikovao, kaže da si došao zapušten na pripremu. Mislim, nema razloga da ljudi su, znaš kakvi su, oni komentarišu sve i svašta, nema razloga da bilo ko njega krivi ili bilo koga, mislim, ja sam jedini krivac, mislim, ja na kraju krajeva izlazim tu u borbu, borim se, znači niko se ne bori umesto mene, ja treniram, tako da ne treba nikog kriviti. Ja poštujem njegovo mišljenje, to što je rekao sve, jedino što mislim da je on više se oslonio na moju prvu borbu, jer tu sam bio došao iz povrede i stvarno nisam imao mnogo vremena, ušao sam odmah u jak kamp i stvarno izgledao kao da sam došao zapušten i to, mislim, nije to bilo moje, kako da kažem, nije to bio moj cilj da ja dođem kao skroz neutreniran, nego jednostavno nisam imao dovoljno vremena da se pripremim, a želeo sam da odradim tu borbu jer sam već bio pauzirao, ne znam, par meseci, tako da to je ispalo tako, a za ovu borbu sam bio 100% spreman, čak, mislim, Stipe, on nije naš neki lik koji će ti govoriti neistinu samo da bi se ti dobro osjećao i to. On je prošle pripreme, znači za prošlu borbu nije bio najzadovoljniji, ali za ove, znači, ovde je bio prezadovoljan, bukvalno je, nikad stvarno nisam bolje pripreme odradio, jer me ništa nije bolelo, baš sam onako odradio sve kako treba, čak i Ante Delija, šalili smo se na tu foru, on mi nešto kao, koju sam, neku novu hemiju sam, ne znam, otkrio, koju još niko nije otkrio, jer sam bukvalno, radio sam sve moguće i nemoguće, leteo sam po sali, stvarno sam bio spreman, mogu sam da sve, znači da trčim u nedogled, ne znam, da treniram, sparinge, sve sam baš dobro podnosio i radio, ali eto, ispalo je tako kako je ispalo, mislim da ja faktički, mislim, kao se pogleda borbe, nisam izgubio, zato što sam bio, ja ne znam, nespreman i ne znam šta, nego jednostavno desilo se to što se desilo i da je to jedini razlog mog poraza. Gledao sam neke snimke tvojih priprema tamo kod Mirka u... Pa onda prvo ti udaraš, onda tvoj trener drži okove i to. Da, to je neki standardan princip. I onda se on skloni i Mirko odjednom skače na tebe i kreće rvanje. Pa to je neki standardni princip da se što više dočara borba, ali to je već na kraju treninga. Ja sam pre toga odradio i sparing i sve to. To su neki, da kažem, finiši na kraju, gde mi... Stipe mi nabija tempo na fokusere, na ruke, a Mirko ulazi što više da me zahiseli rvanje, pokušava da me baci to da bi što više simulirao neku borbu, jer iz udaranja idemo u rvanje i to sve iz klinča, treba odmah jako eksplozivno da se odreaguje, da se udari i sve to. I da se koliko može taj neki intenzitet i simulacija iz borbe što bolje odradi. Kakvi su uslovi kod Mirka, pošto mnogi govore, ti mediji su govorili protiv toga, govorili su kako je tu u nekoj garaži, kako tu nema uslova, a opet ako pogledamo Mirkove rezultate, onda ispada da nije ni bitno. Pa to jeste, da, mislim, on je priča za sebe i fanatike što se tiče treniranja, a mislim, to daleko da je to od garaži, od bilo čega, mislim, ne znam ko je to izjavio, to je u njegovoj kući, samo što je, sala, ne znam koliko ima kvadrata, ima sigurno 150-200 kvadrata i ima sve što je potrebno za treniranje, kave, teretana, strunjače, tople, zimi, prijatno je leti, tuševi, bačva za oporavak, takođe ona isto, ima još jedna sprava za oporavak koja isto nije jeftina, koja isto ledi, tako da uslovi su više nego dobri, tako da nema potrebe. Na kraju krajeva ne zavisi to više, ne znam koliko od uslova gde se trenira, nego i s kim se trenira i kakvi su trenzi, tako da možeš trenirati i u šupi i u garaži, ako, mislim, dobro treniraš i imaš s kim da treniraš. Kako generalno gledaš na Mirka? Mnogi misle da imate neki odnos kao otac i sin i on je neko ko je dosta, kažemo, usmeren na tebe i ko veruje u tebe, a opet veliki je borac i zaista imao velike rezultate. Ispada po mnogo čemu da je on doneo MMA uopšte na ove prostore. Da, kao što sam već rekao, on je priča za sebe i to je neosporno da je legenda što se tiče i sveta i ovih prostora, a mi imamo prijateljski odnos i što kaže, on bukvalno, znaš, podsjećam na njega, ličim, dosta mi je njih i upoređuju sa njim i to sve, ali stvarno imamo prijateljski odnos i tako nekako, i on gleda isto na mene kao nekog, vjerojatno, mislim, prijatelja i to je to, pomože mi koliko može. Šta sad misliš vezano za onaj problem koji je on imao sa zdravljem? Eto, hvala Bogu pa se čovjek oporavio od toga. Da li misliš da ima šanse da se on vrati u oktagon? Pa mislim da nema potrebe, onda se, on i dalje, on trenira svaki dan i izgleda odlično. Isparingovali smo cele pripreme. Mislim da mu to ne treba u principu, niti zbog finansija, niti zbog bilo čega. Ostvaren je u svakom smislu, tako da to mu ne treba. Ja znam da on to sigurno želi, da bi hteo da se bori, ne znam, do 50. godine ili ne znam, dokle god može da hoda, ali šta znam, ja iskreno ne bih voleo sad, jer nema potrebe stvarno da se dokazuje, pokazuje ili bilo šta da... Sad je druga stvar to što on to voli, obožava, ali eto. Tvoj skor u UFC-u je 1 pobeda, 2 poraza, imaš još 1 meč, da li znaš protivnik? Pa po ugovoru da imam još 1 meč, ne znam sad ni protivnika, ne znam ništa, hoću da malo da smirim svoju, da kažem, da račistim glavu i da vidim da se još nadogradim malo što se tiče treniranja i svega toga, pa to da odradim, da kažem, onako pametno i na te dane. Jer, stvarno ne bi valjalo da izgubim tu borbu, to bi možda značilo da, mislim, moj kraj što se tiče UFC-a. Pa dobro, ima vremena i za popravni, ako se i ne daj Bože desi. Pa ne želim baš da idem na popravni. Generalno, skor u karijeri po Sherdogu je 13-3. 13 pobjeda, 3 poraza. Jesi li ti zadovoljan? Jel misliš da si mogo da izbegneš neki od tih poraza, sem ovog poslednjeg? Pa, mogo sam da izbegnem i jedan i drugi poraz. U smislu, smatram da sam bolji borac i od jednog i od drugog borca, ali mislim, to nije bitno. Bitan je onaj ko je pobedio na kraju, ja sam izgubio, ali činjenica da nisam odradio, ne znam kako, loš meč, niti sam bio nokautiran, niti bilo šta od toga. Mislim da su bile zanimljive borbe jedna i druga i da je, mislim, to UFC najviše i gleda, oni i gledaju u principu sad, ok, pobjeda, poraz, ali bitno je kakav si borac, da li si zanimljiv za publiku ili nisi. Oni, bilo je slučajeva dosta da su dali otkazi borcima koji imaju pozitivan skor i koji pobeđuju, ali jednostavno nisu bili dovoljno zanimljivi za njih i dobili su otkaz. Sad vidjet ćemo u mom slučaju šta će da se dogodi. Ako bi mogao da biraš, s kim bi imao meč? Pa ne znam, stvarno sad... borca. S kim bi volao najviše da se susretneš? Po tome da, svi me pitaju to pitanje na svakom intervju. Stvarno ne znam, tu stvarno ima dosta boraca i bitno je da se pobeđuje i da se ide ka napred, da pre ili kasnije vremenom dolaze sve bolji i bolji borci i poznatiji, tako da nemam sad neku... Ovo mi je više doživljavam kao posao, kao biznis, nisam ni sa kim u lošim odnosima, sad da želim nekog da povredim, da ne znam šta, jednostavno radim ovo kao posao i koga mi daju, da li je poznat ili nepoznat, nije bitno, ali činjenica da svi su došli tamo da pobede, niko nije došao da izgubi i svi su dobri borci. A ako ništa drugo, ostaje ti Dion Staring, kao stara mušterija. Da, on je u penziji, ne znam šta je s njim. Da, njega si koliko, 2 puta si ga? 2 puta. On je opet neko ko je imao dosta mečeva, a nije imao neki ekstremno dobar skor. Da, Pa sad ne znam koji mu je bio skor, ni bilo šta, mislim, to su bili moji neki mečevi u, da kažem, u tom usponu i u dobijanju tog ugovora UFC-ovog. A on je važio za borca koji može stvarno dosta da, nije lako ga nakutirati, ne znam ni da li ima, i koliko ima tih nokauta da ga je neko prekidom završio u karijeri. Važio je za tvrdog borca, ne znam, sparing partner je bio dosta dugo ovom Alisteru Overeemu. I eto, ono, jedan lep deo moje karijere i mog puta ka UFC-u, tom ugovoru sam u tome. Jedan naš borac, jedan od najpoznatijih, Dušan Đakić, završio karijeru. Kako gledaš na to? On imao taj poslednji meč koji trajao nekoliko sekundi samo. Pa svako treba da završi karijeru kad osjeća da je potrebno da završi i da nema više šta da pruži ili što kažem ja nije gladan ili bilo šta. Naravno da bolje završiti kvalitetno nego raditi to u nedogled, ne znam, možda dovesti u pitanje i svoje zdravlje i sve to. Tako da najbolje završiti ono zdravi i srećan. Šta misliš o Vasi Bakočeviću? On je dosta, kažemo, uporan i on se stvarno, dečko, trudi da... Stalno me pitao isto to i za Vasu, ja rekao sam već 100 puta da je on meni super lik i drag mi je i ono, šaljivđija je, njega ljudi doživljaju u jednom svetlu, u stvari on je stvarno dobar momak i pozitivac i normalan dečko, tako da... On mi je onako drag lik. Jedan naš borac je bio takođe u UFC-u, Vojan Velitković. On sad više nije u toj kategoriji, odnosno u toj organizaciji. Kako gledaš na njegovu karijeru? On je imao taj jedan deo do možda prošle godine, gde je stvarno bio, kažemo, najbolje rangiran od naših. Pa njemu je, da, on je prvi bio koji je, ja mislim, potpisao se za UFC. I on imao dobre borbe, ali sve isto nekako gubio odlukom sudija, nerešeno, nekako mu je falilo malo i sreće i vjerojatno i svega toga da radio je i sa dobrim borcima i sa borcima koji su posle radili, mislim da je Darren Till radio posle protiv Woodleya i za pojas, a Bojan je s njim radio, na primjer, odluku sudija isto je bilo nešto tako. Tako da je dobar borac, ali jednostavno, eto, falilo mu je to nešto malo i to malo sreće da ga, kažem, ono, da ga baci u top 15, top 10, ali eto, nije, ono, jednostavno, neke stvari se ne poklope i... Da, on ima neke povrede... Pa sve to ima svoje, da. Jednostavno se to nije, vjerojatno, poklopilo. I eto, eto, borio se sad i u ovom PFL-u. Taj PFL isto dobar, ja sam baš sad bio u Atlantic City-u, išće radio, pa sam gledao tamo. Oni imaju nagradni fond od $1 milion, plus naravno svaka borba se plaća, jesu su dobri ugovori kao i u UFC-u, tako da eto, mislim i tu isto nije uspeo da dođe do finala, ali, mislim, eto, ne može svako da bude najbolji, jednostavno je potrebno malo i sreće i svega toga, treba da se poklope neke kockice malo u životu. Mislim da on nije imao sreće i to je to. A koji su po tebi dometi Aleksandra Rakića? On je dobar baš borac. Mislim, pokazuje da je dobar. Ušao je sad u top 10. Svaka mu čast, skitam mu kapu isto na tome. I sigurno može da dogura do izazivača, do... Mislim, samo zna šta želi u glavi, mislim da on želi da bude, naravno kao i svi mi, da bude šampion i da bude najbolji. Ali eto, velika je konkurencija, za sad mu ide stvarno dobro. Mislim da će napraviti veliki rezultat. Da, eto, nadamo se da će uskoro i gostovati ovde kod nas, pa ćemo ga pitati. Da li imaš nekog od naših boraca koga bi istakao, za koga misliš da je veliki potencijal? Pa, mislim da je Aleksandar Ilić, da je dobrim putem sad krenuo, imao je baš dobar taj u Poljskoj nokaut, koji je baš onako odjeknuo na svetskoj sceni. I ako tako bude nastavio, ako bude imao taj dobar put nekako, mislim da može da bude baš dobar. A ti si imao jedan meč protiv hrvatskog borca Ivana Vitasovića. A on je imao mečeve sa Damirom Tovarovićem, jel znaš? Ne znam koji je to. To je čovek koji je, ako sećaš, prošle godine, kada su bili oni neredi na Partizanovom stadionu, on je bio u grupi. Pa ne znam, baš ne pratim to, ne pratim ni fudbal, ni utakmice, tako da ne znam. Koliko ima tih slučajeva, eto, tako da neko kao se predstavi da je MMA borac, doduše ovaj Tovarović koji je bio na stadionu Partizana imao 2 meča samo i oba izgubio. Pa da, uglavnom su to takvi likovi koji, mislim, misliš, oni zalutaju u taj sport, ili? Pa, verovatno, mislim, to je onako, da kažem, žestok kao sport i onda oni misle da su žestoki momci, pa oprobaju se, ali to nije ništa, više, on, kažeš, imao je 2 borbe, mislim, to je za profesionalnog borca stvarno ništa. Tako da, eto, neki zalutaju, ali, ne znam, na nivou UFC-a ili tako nekom ozbiljnijem, njena organizacija ozbiljena neće te potpisati, moraš da im daš da nisi osuđivan, da se ne vodi protiv tebe neka krivična, ne znam, krivični postupak i to sve. Tako da oni paze baš na to i ne daj Bože da bude neki skandal, nešto, da te osude ili nešto, mislim da bi još automatski otkaz, tako da nekom ozbiljnijem sportisti, mislim, ne bi trebalo to da priušti sebi da ide sad kao po utakmicama, da se bija po ulici. I to sve, to je stvarno... Ti verovatno znaš Stipa Miočića, verovatno se poznajete. Da, mislim, ne znam ga lično, znam ko je sad radi, u subotu radi... Da, to je sutra, da, sa Cormierom, a skoro je bio taj meč isto, pa je Cormier pobedio pre nekih, možda mesec dana ili tako, malo jako. Ne, oni su imali borbu protiv Cormiera, on je imao borbu pre par meseci. I Cormier ga je pobedio, nokutirao ga je u prvoj rundi. On misli sada može nešto da promeni, mislim, meni je Cormier super isto lik. Boš mi onako pravi sportista i... Rvač je bio isto odličan, ne znam... Da li je bio... Znam da ima olimpijsku medalju, sad da li je bio prvi ili ne znam, ali vrhunski je rvač. Vrhunski MMA borac i on je, mislim, u godinama isto za 43 godine, 44, ali ono, ne znam stvarno ko bi ga i u tim godinama sad pobedio. Miočić sad dolazi iz poraza, naoštrene, onako, vidjet ćemo, bit će opet sigurno dobra borba. Prošao je Cormier iznenadio, mislim, svi su bili... Ja sam isto prognozirao da će biti nešto možda bliska borba, da će biti... Stvarno nisam znao, mogu da dam, nisam bio siguran ko bi mogao tačno da pobedi, ali Cormier je se baš sve iznenadio i nokutirao ga u prvoj minuti, što je bukvalno bilo šok da se to desilo. Ali vidjet ćemo sad, sigurno je sad i bolje spremniji taktički, možda ga prošli put malo i podcenio, tako da ovaj put, mislim, sigurno će biti dobra borba. Kako gledaš na tu iznenadnu odluku McGregora da završi karijeru? Ma, on je kontraverzna ličnost i to što izađe u medijima i to sve, mislim da on svakog trenutka može da napiše završavam karijeru, mediji će to da proprate, to će biti udarna vest, sutra će da kaže vraćam se, to sa njim se nikad ne zna. Sad, ne znam da li si gledao, skoro je izašao jedan snimak u nekom pubu. Vidio sam to baš. Da. Baš sam to. Gde Conor tera ljude da piju taj njegov viski ili šta već, i onda jedan stariji čovek je to odbio i onda ga je ovaj udario. Pročitao sam neki naslov da je... Žestoko u glavu i onda su ga iznali. Da se to nešto desilo, nisam pogledao video, ali ništa me ne bi čudilo od njega. Koliko je to normalno, mislim, to je dosta ružno za jednog sportista. To je, na primjer, rizično za svakog sportistu napravi takav incident, nešto da udari nekog čoveka, pogotovo starijeg u, ne znam, ovaj ga čak nije ni gledao čovek, on ga je udario s leđa u glavu. To može baš da bude problem i za, mislim, samog borca, jer tu posle kad krenu krivične prijave, teške telesne, tu može se, ne znam, stavi ne znam šta. Opet s druge strane i taj stari čovjek isto može da, ne bože, nikad ne znaš kakvu povredu ima, kakvu bolest ima, da ga udariš nešto nezgodno, da ga ubiješ, bez je problem da ceo život tebi ubio si čovjeka, ovog drugog više nema, tako da treba paziti na te stvari, pogotovo kad ste neki profesionalni sportista, bokser, kickbokser, MMA borac, nebitno, to su nezgodne stvari jer normalan čovjek nije navikao da podnosi takve udarce i, kao što sam već rekao, nikad ne znaš kakvu bolest ima i šta mu fali. Možda mu je dovoljan jedan udarac, jedan šamar da mu se nešto otkači u glavi i da umre ili nešto tako. Tako da treba stvarno paziti na to. Bio je zanimljiv i onaj snimak dvojice takmičara iz Rusije, Lobova i Habiba, ne znam da li si to video, kad mu je došao Habib sa ekipom nekom. A to je bilo, to je staro, da. I to je bilo čudno da se nisu pobili, eto, da je Lobov primio taj šamar. A to je sve, to što se dešava tamo pred kamerama, to je sve, vjerojatno tu ima tog ličnog odnosa i toga svega kao, ali teško da će tu nekog pred kamerom baš udari, te će se oni kao pobiti i to sve, to je uglavnom neko dobacivanje, guranje i to je to. Oni da hoće se pobiju, našli bi se negdje iza hotela da niko ne zna i pobili bi se i to je to. To pred kamerama je sve više malo show za publiku i to privlači publiku i publika će zbog toga doći i da gleda borbu i da vidi šta će se desiti. Mislim, Lobov je odradio, on više nije ni u UFC-u, odradio je onaj Bare Knuckles, to je nova organizacija koja, tu ni nemaš rukavice, boriš se golim rukama. Odradio stvarno dobru borbu protiv onog boksera, što je bio sparing partner McGregoru. Baš su dobru borbu odradili, vrhunsku. Tako da je on sad tamo. Opet, kad se to desilo, onda posle je bio, opet se pojavio McGregor i razbio je taj kombi gde su bili Habib i... To je sve bilo, a ja to, slabo pratim ja i gnjavim je to da komentarišem, McGregor i to sve, to mi uopšte apsolutno ne zanima, niti pratim. Tako da... A da, tu ima dosta tog nekog šova koji je potreban publici da bi dolazila. A to je sve šov, to se treba tako prihvatiti. Sad, naravno, publika to doživljava na drugi način, ali showmeni, kao što su McGregor i oni znaju šta rade i šta privlači publiku. I to je to. Jedan od, da kažemo, novih boraca kod nas i neko čije borbe zaokupljaju pažnju medija je i Veljko Znatović. Šta misliš o njemu i njegovim borbama? Pa, kao što sam rekao, mislim, svako može da radi, da se bavi čime god hoće i bolje da se bavi sportom i boksom nego da luta po gradu i da, ne znam, se bije po ulici i po kafanama. Naravno ću pre da podržim to da se bavi sportom, mislim, on mene i podržava, na kraju krajeva, ne znam, prati me i često mi pošalje poruku, pred borbu i to sve, tako da mi je, dobar momak, želim mu svu sreću u svojoj bokserskoj karijeri, sad na koji način će to da ide tim putem i kakve su ideje njegovih, ne znam, menadžera, promotera i sve to, to je na njima, sad ja da komentarišem da li je to ovako ili onako, naravno da svi treba da imaju te početničke mečeve neke, niko ne može da uđe i da odmah prvu borbu radi sa, ne znam kakim borcem, da ga ovaj unakazi, da više nikad, da ga odvikne od sporta, da više nikad ne uđe da se bori. Naravno, to treba sad da ide nekim svojim putem, pre ili kasnije, sigurno ako hoće neku, da kažem, ozbiljniju pobedu, neki ozbiljniji status, sigurno će morati da se suoči sa, ne znam, nekim top borcima na tom nivou i želim mu stvarno tu neku sreću koja će mu biti potrebna za taj neki viši nivo u rangu, ne znam, kad se krene ka, ne znam, taj WBC pojas i to sve, to je ozbiljniji rang i sigurno će mu trebati i sreći i dosta rada, tako da želim mu sreću. Neću sad negativno to da komentarišem, vidio sam ono, to se pronaći kroz novinama, ne znam, svakakvih komentara, jer je on sin, ne znam, toga i toga, ali ne treba to da gledaju sa strane čiji je sin i sve to, ako samo on treba da pazi da se predstavi u pravom svetlu kao pravi sportista i mislim da neće biti problema i da ga ljudi i publika prihvati kao sportistu, a ne kao, ne znam, sina nekog tamo. Da, imali smo još jednog zanimljivog, to jest još dvojicu, ajde prvo da pomenemo Darka Miličevića koji se okušao isto u ringu. A to je bilo isto davno i to je moj isto bivši menadžer, mislim da je to organizovao. On je NBA legenda, tako da, mislim, to su odradili u promoterske svrhe. A i on je, mislim, tog malo, tog duha da volio svemu da se oproba, tako da, eto, probao se. Svako može da se oproba. Da, Darko je možda ono što je hteo na terenu da uradi, sad i mogu u ringu. Ostvario se u jednom sportu. Dobro, on ima taj prsten, osvojio ga je. Pa da. Kristijan Gulubović je takođe imao nekoliko mečeva. Koliko neko ko nije trenirao baš sa trenerima i to, neko ko je faktički učio na ulici borbu i to, koliko on može zaista da bude pandan nekom ko ipak to profesionalno... Asim je krenuo sa tim pitanjima, svaka ti čast. Ma ne želim stvarno da komentarišem te stvari, ono... Nek trenira, nek radi svakako šta hoće, šta sad imam i sa Kristijanom, i sa Veljkom, i sa ovim i onim, ono... Ne zanima me, ošte te teme me ne zanimaju. I ako imaš neka bolja pitanja... Imam svakako, moram da te pitam za Červinskog. Červinski... Da, Tomas Červinski, da. Njega si, ti si njega isto, da. Ma, mislim, ja tu isto borbu, to je bila u Beogradu borba, on nije sad neki top, ne znam kakav borac, to je bukvalno bilo, eto, za beogradsku publiku da to odradim i da tad nisam više bio u FFC-u, pa eto nekako to da odradimo za beogradsku publiku, da napravimo malo, da kažem, show, ni taj, to je bila isto CFL, mislim, to je nova organizacija, ni budžet tu nešto nije bio velik, doveli su boraca u slavu sa budžetom i sa svim tim, eto ja sam ga pobedio prekidom u prvoj rundi, posle toga sam ja potpisao za UFC i to je to. Mislim, to je u principu cela priča. Zašto sam njega posle Kristijana pomenuo? Zato što je Kristijan ogroman i to korpulentan, kao i Červinski, koji je ipak dosta krupniji od tebe. Koliko to igra ulogu? Nema to nikakve veze sa spremnošću samog čoveka. Znači, nije bitno da li imaš 100 kila ili 150, bitno je da se ti osjećaš dobro, da si spreman, da si potkovan tehnički, ne znam, i psihički, da si u glavi isto dobar, tako da, mislim, to su borci koji dođu, ako osete tvrdo, ako ga pogodiš par puta, on će možda i psihički posustati, ne znam, predati borbu i tako dalje, a ti, na primjer, u UFC-u, na tom nekom nivou, ne znam, te top 3 organizacije, borci, oni su svi tu došli, gladni su, došli su da se predstave u najboljem svetlu i da ispune svoj neki san, da zarade neke pare, da obezbede sebi život i neće on pasti od toga što je možda uzdrman i to sve, znači on ide dalje. Ja sam ovog isto, sad u poslednjoj borbi Kennedyja, pogodio sam ga par puta, ali stvarno tvrd dečko i vidio sam da gladan je, on je isto mlad, da. Gladan je, mlad je i možda neko drugi, neki možda stariji borac na njegovom mestu koji je već malo istrošen, koji je imao već par nokauta, verovatno bi bio u knockdownu i možda bi završio tu borbu, a borci koji su mladi, koji nemaju nokaute, veoma je teško sad takvog borca deklasirati, pobediti prekidom, jer iće sigurno do zadnjeg atoma snage da pobedi. Interesantan je taj pad njegov, dakle, odnosno taj tvoj udarac, ti si njega pogodio negde u bradu si ga pogodio, da. A imao si neke isto nokaute gde si udarao protivnike između uha, negde na vratu, iza, gde im oboriš ravnotežu, on pada kao sveća. Taj neki centar za ravnotežu se nalazi tu u bradi, tako da svi uglavnom traže da pogode bradu kako bi završili borbu. Tu je čovjek najslabiji. Mislim, dešava se i kad pogodiš isto nekog i u čelo i u glavu, isto može da bude isto nokaut, jer od jakog udarca isto se stvori potres mozga, tako da dešavalo mi se isto da udarim nekog isto, nije u vilicu, nego u predelu tako glave, u čelo, i da bude knockdown i to sve. Kako onda posle, ako, na primjer, primiš takav udarac, kako se to posle sanira? Nema šta da saniraš ako nemaš nikakvu posekotinu ili tako nešto, nema šta da saniraš ti. Svaki udarac prouzrokuje ta neka mala oštećenja koja sad trenutno, koja naravno trenutno nisu vidljiva, potrebno je, ne znam, milion takvih udaraca da to već, da to krene zdravstveno u nekom lošem smeru i, ne znam, te neke bolesti kao što su Parkinsova i tako dalje, što bokseri uglavnom, eto sad je bokser isto preminuo posle borbe, dobio je, sad je to bilo isto pre mesec dana, ne znam, dobio je, ne znam, njegov trener izračun je dobio 300 udaraca u glavu za vreme meča i pravilno je odlučio što je, eto, i prekinuo tu borbu, ali eto, opet je dečko preminuo posle tih zadobijenih udaraca, tako da kad dođe do tog segmenta da se primi, to jest do te situacije da se primi toliko udaraca u glavu i sad to onda može bude baš rizično. Onda je bolje predati meč. Pa u takvim situacijama, pogotovo u boksu gde svi udarci idu isključivo, 90% slučajeva idu u glavu, eto njegov trener je računao da je primio 300 udaraca u glavu i to stvarno nije malo. I mislim da svako normalan treba da prekine borbu na vreme i da ti treneri budu razumni i bitno je sačuvati svog borca, a ne da izgubi zdravlje ili da izgubi život na kraju kraju. Publika voli da gleda mečeve, MMA je sve popularniji kod nas. Opet, ako je tako neki meč kratak, ne znam, par sekundi i to... Koliko misliš da je publika zadovoljna? Opet, ti si zadovoljan jer si pobedio. Koliko je zanimljivo da se pobedi prekidom, ne znam, u prvoj rundi, koliko su nokauti zanimljivi, tako su zanimljivi isto borbe koje, ne znam, traju 3 runde, a gde se poklope nekako taj matchmaking, da oba borca budu tu negde izjednačena i da su dobro tehnički potkovani i da bude vrhunski meč pun, ne znam, preokreta, tehnike dobre i svega toga, tako da zanimljivo bude za gledanje. Ima zanimljivih mečeva i u 3 runde i nokauta u, ne znam, prvoj rundi, ima svega. Da, dok se ranije pratio boks, onako, dok nije MMA postojao, onda se to gledalo, to su bili po 12 rundi i tako dalje. Pa 12-15 rundi, to je da, to je baš dosta, pogotovo u boksu, dosta udaraca se dobije u glavu, što ne valja, mislim, jer bokseri su najrizičnija grupa što se tiče tih bolesti od udaraca i toga svega. Jedna od legendi, svakako Mike Tyson, skoro je bilo nešto da... To je neko ko se nije bavio, on kada je završio karijeru, on nije krenuo u trenerske vode, kao neki što kreću, on se sad bavi marihuanom. Da, po njemu se mučio boks i šta je on sve već prošao u životu, mislim, i razumem ga, imao je i sve i nije imao ništa, i vjerojatno se sad pronašao u tome, šta znam. Ne poznajem ga lično da mogu da ti kažem. Da, kaže da odlično zarađuje u toj proizvodnji marihuane. Da li si ti kad planirao, kad završiš karijeru, šta ćeš da radiš? Pa još sam ja mlad da bi planirao, to jest... I da li imaš neki cilj konkretan u samom MMA? Pa cilj mi je da budem što bolji i da se obezbedim što bolje. Sad posle... Mislim, svoje karijere, nisam sad kao gledao, mlad sam da bi ja sad kao završavao karijeru i sve to, ali svakako je dobro imati svoj neki privatan biznis ili nešto što će donositi neke prihode u toku života, tako da svake pare, koliko god imate se potroše, uvijek treba imati nešto, neku zanimaciju i neki mali biznis koji će biti iz animacija i koji će donositi neke prihode. Jel te pitaju klinci da li mogu da s tobom treniraju i tako dalje? Da im pokažeš nešto? Pa, sad uglavnom pitaju, ne znam, tako neke savjete za sliku i sve to, a sad nisam ja ovdje toliko često da bi sad, ne znam, išao i pokazivo ljudima, ne znam šta. Ali svakako, ono što jeste kod nas trend i što smo rekli, dakle, da je MMA toliko postao popularan da ste vas nekoliko najpopularnijih boraca, zaista ljudi vas prepoznaju i koliko ti prija to kada te pozdravljaju i da li ti nekad teško da ispoštuješ sve njih? Pa prija mi, naravno, sve više i više, da kažem, nekako sam popularniji, baš dosta mi ljudi i prepoznaju i slikaju se, a najbitnije, mislim, taj pristup, znaš, imaš, uglavnom su svi kulturni, fini, pitaju za sliku i sve to, a ima, mislim, razumijem nekih, neki imaju stvarno veliku tremu, ne znam zašto, nema potrebe da budu, ne znam, ja ne ujedam, da budu uplašeni ili ne znam šta. Najnormalnije uvijek kad me neko normalno pita, zamoli za sliku ili za bilo šta, ja se, naravno, odazovem, a naravno da ne volim sad da mi neko, ne znam, ima svakakih naših ljudi, neki me, meni to bude smešno, neki me ni ne pitaju i samo ovako izvade telefon, idu ovako ka meni, uslikaju se kao sam imao neki spomenik i samo se okrenu i odu, to mi je daje, ali razumijem, opet to je od neke treme, od svega toga, to mi je baš čudno. Ima opet drugi tip ljudi koji, kada se znamo 100 godina, gde si, brate, super si, ne znam, i tako to. Znaš, ne znaju ljudi uvijek da pristupe situacije nekako normalno, ali dobro, uglavnom su se okej, najnormalnije. Da, jel se dešava da ti šalju neke poruke, ne znam, preko društvenih mreža, ti kažu ajde kao sa mnom, 1-1 i tako dalje? Ma, bilo je par i tih poruka, mislim, ja to ne odgovaram na te poruke, nešto. To su pitao i... Da, mislim da je to više neka šala za emancija, ne koliko je ozbiljno. E sad, u nekoj situaciji gde MMA ovako sada u povoju, uglavnom se gleda na to kao muški sport, da li možda poznaješ neke devojke, žene koje se bave MMA? Pa što se tiče Balkana, mislim Srbije, što se tiče žena, ne. Mislim da taj ženski MMA na niskom nivou kod nas, mislim i devojke ne bi trebali po meni da se bave takim grubim sportom, dok što se tiče svetske scene ima brutalnih stvarno borkinja koje su... Kao, mislim, one su, mislim, imaju lepih devojaka koje se bave, ali uglavnom imao sam prilike sad isto da vidim na par tih eventa što sam radio, te devojke, mislim, bukvalno ne liče na devojke, baš su onako muškobanjaste. I eto, na svetskoj sceni ima baš dobrih borkinja, kod nas je to, eto, na manjem nivou. Mi imamo više lepše devojke, pa valjda pazi na... Da ne pokvare lepotu tim udarcima. Dobro, ako zatreba, verovatno znaju i ove naše da se pobiju. Ti si neko ko je, kažemo, u MMA ušao iz jednog drugog sporta. Ti se bavio rvanjem... Judom, da. Koliko? 13 godina? Tako, 12-13 godina. Da. I sad ti imaš tu neku osnovu, dakle, judo, pre svega u tim zahvatima, u tome kako da padneš. Koliko ti je važno to sve danas za karijeru i koliko možeš judo da primeniš u mečevima? Sve je to bitno i bitno imati neku podlogu, ali imaš dosta i ovih koji su došli iz fudbala, iz košarke, tako da, u principu, dobro je imati podlogu, judo mi je, naravno, dosta pomogao, mada toliko ni ne praktikujem judo, koliko radim stand-up, ali, ono što tiče te baze i poznavanja, da prepoznam situaciju, to mi je veoma bitno. Naravno, uvijek mogu da iskoristim to u svakoj prilici, što i radim, kad, eto, na primjer, u posljednjoj borbi, u trećoj rundi sam bacio, mislim, njega 4 puta, tako da nije mi stvarno problem kad treba da bacim, kad se odlučim na bacanje, retko ko može da mi se odbrani, ali eto, opet s druge strane volim da radim stand-up, to mi je nekako, ono, strast, a, eto, ima, rekao sam već, ima dosta boraca koji su iz fudbala i košarke i, ne znam, čega, ono, i svega, tako da nema to veze iz kog sporta neko dolazi, nego eto kako se snađe i koliko ulaže u sebe u samoj toj MMA karijeri i MMA treningu. MMA trening na kraju krajeva je najbitniji. Tako da, sve zavisi koliko se trudite, koliko vremena provodite na treningu i, ne znam, vežbavajući tehnike i to sve. A, jel ti žao nekad što nisi nastavio da se baviš judom? Nije. Čak, eto, sve stvari što se desi u životu, kao i meni tada to da sam prestao da treniram judo, to je isto kao da sam raskinuo sa ženom posle 12 godina. Mislim, to mi je nekako od malena, to sam trenirao i mislio sam da stvarno će ostati u tome do kraja života, ali eto, nekako život ima druge planove za tebe, pa te odvede na drugi put i u tom trenutku misliš da je to katastrofa, da ne znam šta ću sad da treniram ili šta ću sad da radim, nevezano da li je sport ili posao ili nešto drugo, ali otvori se opet neki drugi put koji se kroz neko vreme ispostavi da je daleko, daleko bolje što se desilo to, nego da sam ostojao možda tada u judu. A koliko nedeljno treniraš? Treniraš svakog dana? Da, svaki dan u principu. Kad sam u kampu, ovde sad treniram sad trenutno samo jednom, ali kad krenemo sam malo sa ozbiljnim trenzima i to sve, trenam 2 puta, ne svaki dan, ali 3 puta nedeljno, da kažem, trenam po 2 puta i imam 2 dana pauze i tako. A kad ne treniraš, kako vodiš računa o ishrani? Da li moraš da budeš uvek, kažemo, svestan i savestan? Pa ne treba, da, ne treba preterivati, treba biti umeren u svemu. Ja volim da pojedem i pljeskavicu i palačinku i slatko i sve to, ali ne jedem to svaki dan konstantno, nego na neki period pojedim i to, ali u principu trudim se da pazim sa ništa specijalno, ne znam šta, da izmišljam neku toplu vodu i to sve, ali neki normalan unos svega, to je najbitnije. Najbitnije je slušati svoje telo, mislim, telo najbolje daje signale, govori da li nešto valja ili ne valja. Tako da, eto, ja sam, na primjer, izbacio isto neke suplemente, protein sad, na primjer, uopšte ne pijem, izgleda mi, to nije prijelo, mislim, neko je tamo rekao, ne znam, svi pričaju i tom fitnessu, bodybuildingu i svemu, ne znam, sportu, protein, kao sve protein, kao to moraš popiti, ono, posle treninga i, ne znam, ja sam se vodio nekom tom, znaš, ono, protein mi je to nekako bilo osnovno i pio sam taj protein, ono, non stop, ali kako sam ga sad izbacio, malo sam promenio neke suplemente i, ono, osjećam se super. Mislim da mi je čak možda i malo gušio, da mi nije prijao i eto, nekako telo odreaguje, samo treba slušati telo i možda nekom, znaš, ne treba nikakvi suplementi ili bilo šta, samo treba slušati šta telo kaže. Sad ne pijem neke ni vitamine specijalno, ni ništa mi ne fali, super se osjećam, bolje čak radim treninge nego ranije. Mislim, neću da savjetujem ja nekome, nemojte pijete ovo ili ono, ali, kažem, iz nekog mog iskustva, eto šta mi je prijelo, šta ne, i stvarno treba obratiti pažnju na telo, kakve signale daje. Koliko ti možda uneseš kalorija dnevno hranom? Sigurno mnogo više nego neko ko ne trenira. Pa, mislim, ja jedem koliko sam, trenutno, kad ne skinem kilažu, jedem koliko sam gladan. To je... Sad po nekoj toj tabeli, sem u tome kad se sračuna, ja potrošim, ne znam, oko 4000 kalorija, što je stvarno dosta. Ne pazim sad da li, sad da ja računam kalorije toliko dana koliko sam udne, mislim da to više rade bilderi, Ono, u principu, kad sam gladan, jedem, eto, malo pazim na to sve i to je to. A da li sportisti u MMA, da li uzimaju neke steroide i to, vidi se da su svi onako... Pa, u većini slučajeva uzimaju, ali, na primjer, što se tiče konkretno tog UFC-a, stavno imaju dosta ima tih doping kontrola, mene isto testirali su već, ne znam, sigurno, minimum, sigurno 5 puta do sad, tako da, vjerojatno, mislim, kako mene testiraju, tako testiraju i druge, sad da li nekima gledaju kroz prste ili ne, uglavnom, dosta njih pada i mislim da se to dosta raščistilo sad, što se tiče tog UFC-a, da faktički ni nema sad steroide, toga uvek ima, ono, svi, ceo, da kažem, svi sportisti, ne znam, od kada, ono, postoje te knjige, neke sam isto ih čitao, svi se takmiče najviše u hemiji, ko ima bolju hemiju, ali mislim da se to sad dosta i čistilo, ili oni imaju nešto što mi drugi nemamo, tako da, ne znam. Da, to je ono da nađu nešto što nije na spisku zabranjenih. Pa da, jedino se izmisli nešto kao novo, ali to ne može da se desi kod nas, to je ili Nemačka, Amerika, Rusija, eto, oni su, da kažem, što se tiče te nauke u tom smeru, najbolji. Da li možeš sebi da daš oduška nekada popiješ neku čašu piva ili... Ma da, mogu da. Ne sad kad sam u nekom kampu, da se spremam baš u špici za borbu i to sve, ali sad, na primjer, posle borbe, naravno da mogu, neću se sigurno, mislim, mene uhvati jedno pivo, ali nisam sad neki da se napijem, da popijem, ne znam, gajbu piva i to. Ono što često vidimo na naslovnim stranama, to je da napišu, ne znam, vođa navijača, MMA borac, ne znam, ubijen i tako dalje. Ti si već rekao da su mnogi zalutali u taj sport. Koliko je bitno na treninzima da trener vidi ko je došao tu stvarno da bi naučio da se bori, ko voli sport, a ko je došao, eto, da bi mogo da posle da pravi haos? Pa prvo, medijima i novinama, svima njima je zanimljivo da napišu tako nešto, iako je taj možda jednom ušao u salu, da li je judo, boks, kickboks, MMA, nebitno, nekako njima je to uvek zvučno da napišu kao da je to uradio neki sportista, što, ne znam, bacaju time, ne shvataju da bacaju time neku ljagu na sport, ono, bez veze to što tako rade, a mislim da su treneri, dobri treneri, pogotovo u judu i tim sportovima gde ima neka hijerarhija, da su isto dobri psiholozi, tako da takvi likovi mislim da ne prolaze baš dobro na tim sportovima. Ono što nam je još loša, da kažemo, situacija, jeste i to da dosta mladih sada u ovoj lošoj situaciji, apatije, oni pokušavaju da to prevaziđu time što uzimaju neke droge i tako dalje. Kako ti gledaš na to? Da li si imao neku situaciju da znaš neko ko je u tom paklu i da li može tim ljudima nekako da se objasni? To je isto kao i sve ostalo. To su da u okruženju našem postoji sad, postoji neki koriste, neki ne koriste, za neki bi se možda iznenadili kad bi čuli isto da dosta ljudi, mislim, iz noćnog života kad sam radio to obezbeđenje i sve to, dosta toga sam i video i dosta puta sam se iznenadio ko to sve koristi, nek poslovni ljudi, ne znam, biznismeni, ovakvi i onaki, za koje nikad ne bih rekao da koriste tako nešto, koriste, jer je to svuda sad, ono, svuda oko nas i dosta, pogotovo u Beogradu, dosta je zastupljen taj, mislim, mi smo i poznati po noćnom životu i svemu tome, tako da ima dosta toga. Ja dugo već nisam bio ni izlazio, ni ne radim više to uveče obezbeđenje, ali sigurno ima dosta. Ti si bio, eto, po svetu, ono, i kad ideš negde na odmor i ovako kad ideš da radiš mečeve, evo sad si bio u Njujorku, da li ti padalo na pamet da ostaneš? Da si imao neke ponude? Pa dosta sam stvarno obišao, eto, to je lepa stvar sporta, I zato isto preporučujem svima, pogotovo klincima tim malim, 7 godina, 6-7, da treniraju, jer baš se dosta putuje, pogotovo kroz, ne znam, eto ja konkretno kroz judo, sam obišao baš dosta, jer svaki vikend su neki turniri, nešto, putuje se, kroz MMA isto sada, znači, stalno mi je borba u nekoj drugoj državi, eto sad sam bio u Americi, upoznao sam, bio sam i sa ljudima i bogatim, i siromašnim, i ovakim, i onakim, stvarno upoznaš dosta različitih ljudi, vidiš nekako izvan stvari, izvan kutije, da kažem, treba izaći malo iz tog prostora, ne znam, i iz Srbije i svega toga, mislim, naravno, treba imati i mogućnosti za sve to, ali kada vidiš šta sve postoji i šta sve ljudi rade, možeš i da shvatiš neke stvari, najveće bogatstvo, ja mislim da su ta putovanja i kroz to se najviše i nauči. Da, sad sam bio u Americi, obišli smo tu par tih gradova, ostali smo zbog, pošto Iši je imao Atlantic City u borbu, posle mene nedelju dana, i onda je plan neki bio kad završim borbu i sve to da idemo tamo njega da ispratimo. Eto, među vremenu, pošto stipimo tamo isto neke prijatelje, oni su nas malo proveli kroz eto i kroz grad, mada sam već bio u Njujorku. Njujork mi nije toliko sad zanimljiv, Njujork je zanimljiv da se prošete malo, ne znam, po Times Square-u, pomneš se na onu, ne znam, kulu, odakle se vidi ceo, da kažem, Manhattan. Malo tu, eto, da prođeš to da vidiš, a sad tamo da, ne znam, da, mislim, mene to ne privlači, pa nisam sad da izlazim nešto, da ne znam šta radim, to me ne zanima, ali nije mi grad za život, mnogo previše ljudi i mnogo saobraćaja, znači vazduha ja mislim tamo da ni nema, to je sve od metroja, svega toga, to sve izbija gore ta para i to sve, ne znam, baš je nekako zagušljivo i nije ošte prijatno za život. Bili smo da, eto, u Atlantic City-u, ali najveće mi je bilo, mislim, želja, kad smo bili u Filadelfiji, da vidim te Rocky stepenice i sve to, jer to je mi film antologijski, sve kraju i počelo od tog filma, taj film sam gledao 100 puta i nekako mi je to uvijek bilo fascinantno i nisam mi sanjao da ću jednog dana otići tamo i vidjeti sve to, baš mi je bilo, to mi je bilo najlepše onako iskustvo i najdraže je ono što sam obišao. Zanimljivo je to što si pomenuo film Rocky, mnogima je to bio uzor i motiv da uđe u sport. I evo sad, evo da pomenemo Stallonea sa toliko 73-4 godine, kako se drži čovjek? Pa drži se, da, ali malo meni se ne sviđa iskreno, mislim da je on to isto priznao, mnogo botoksa, mnogo hormona rasta i svega toga, mislim da ga je jednako malo izobličilo, ali za te godine i sve to svaka mu čast, ali mislim da ima dosta finansijski mogućnosti da, ne znam, i onda eksperimentiše, ne znam, s tim botoksima i s tim, to je nepotrebno, mislim da samo treba se držati nekog zdravog principa života i održavati se kroz te neke trening i sve to i nema, što se tiče i samog izgleda i svega toga, mislim da nema brige, bitno je da osvežite duh, da budete vedrog duha, a to, mislim, najbolje se postiže kad se ispraznite na treningu i kad radite dobar trening, preznojite se, mislim da je to najbolje rešenje, nikakav botoks, nikakvi steroidi, ne znam šta, ne mogu da donesu dobrobit kao što može da donese jedan, da kažem, rekreativni trening za jednog običnog čovjeka. To se sve naplati posle. Sve to što si sad radio, posle plaćaš. Misliš dobro ili loše? Pa, ja mislim loše, da. Misliš od steroide sve uzimaš? Da, da. Pa mislim, sad neki imaju teoriju da je to loše, neki imaju da je dobro. To su sve preparati koji se koriste u svrhe, kao lekovi, u svrhe lečenja različitih bolesti, a sad neko to da uzima, a nema tu bolest, mislim, ne može biti dobro. Naravno, uvijek je bolje uzimati u što manjim dozama, ako se već uzima, ne preterivati, ali svakako ne valja uzimati, po meni, steroide i pogotovo što ih prave na svakakve načine i ni ne znaš šta je u tome, tako da... Samo da mi kažeš, jel bi ostao negde u inostranstvu? Da, nisam ti to rekao. Pa znaš kako, ja imam sada radnu vizu američku, tako da sigurno ću otići u smislu potrazi za nadogradnjom treninga i svega toga. To sam i planirao. Sad, da li će mi put u životu naneti da živim tamo ili ne znam šta, sad trenutno, gde god sam bio, iskreno ne bi mogao da ostanem da živim tamo, ali, znaš kako, ako je neki, da kažem, uslov, ne bukvalno, ali ako je neki uslov da ostanem, da bi ostvario neki bolji rezultat, ako će mi to značiti, pa ostaću neko vreme dok ne ostvarim taj neki svoj cilj, pa ću se vratiti ili ako mi se svidi, ostaću, ali trenutno sad neke ambicije u tim gradovima gde sam bio, da mi se nešto svidjelo, nije. Lepo je da se vidi, malo se slikaš, prođeš, vidiš gde se šta desilo, aha, tu je snimljen film, ne znam, ovde je ovo, ovde je ono. Lepo je to sve da vidiš, da znaš da postoji nešto drugo i da, eto, da vidiš nešto malo izvan Srbije, ali sad ostanem tamo da živim, sad trenutno ne. Dobro, uvek porodica tu, kažemo, je protiv odlaska. Pa ja sad trenutno, ja nemam, ne znam, ženu, decu, to sve, imam brata, majku i to, ali ja nemam sad nešto, ne znam, nešto sad što me, ne znam, veže ovde, ne znam kako da ne mogu da ovde, mlad sam, imam da kažem fore, i da odem i da se vratim i šta god, ali vidjet ćemo o tom potom, nikad ne znam gde će me život odneti. Da, mnogi mladi kad odu tako, više se ni ne vraćaju, pokušavaju tamo da se snađu. Upoznao sam dosta ljudi ovako i onako, uglavnom svi pate, znaš, za kuću, da se koliko god i tamo da je, ne znam, dobar status, ovako onako, svi oni bi voleli da se vrate i da, ne znam, naravno ima ih i onih koji kažu, ma ja se nikad ne bi vratio. Ali niko nije tamo otišao sad, zato što tamo, ne znam, šta, cvetaju ruže, nego jednostavno zato što ovde vide da ne mogu da obezbede jednostavno svoj život, pa onda moraju da odu da nekako da se izbore na nekom drugom mestu, pa se možda vrate, možda ostanu tamo ako mi se svidi, ali uglavnom svi teže i voleli bi da se vrate kući, koliko se meni čini. Ti si već pomenuo, dakle, da je MMA ipak sport koji nije za svakoga i sad ti ovo znanje koje imaš kad su borbe u pitanju, ako, ne daj Bože, zatreba da se primeni na ulici, da li misliš da je to nešto što mladi shvate, oni koji dolaze na trening, dakle, da je to... prvenstveno, dakle, pogotovo ti kao uzor mnogim mladim ljudima, ne samo onima kojim se bave sportom, nego inače, da im objasniš, dakle, MMA koristite za odbranu, a nikako za napad. Ma, treba trenirati zbog sebe i ako se već planirate da se bavite, ne znam, ovim sportom ili nekim drugim sportom, usmerite se na to da se sutra od toga, da se obezbediš, da, ne znam, obezbediš sebe i svoju porodicu, da može da živiš od toga. Sad, najlakše se potući i na ulici, ne znam, u klubu ili bilo gde, mislim, to je bez veze, ali naravno, ako te neko napadne, uvek se treba braniti. Naravno, dobro je znati i trenirati zbog sebe i dobro je znati neku borilačku veštinu, baš zbog sigurnosti u samoga sebe i sutra, mislim, nećete sigurno napadati svaki dan po ulici i čista mira ljudi, ali treba biti siguran u sebe i trenirati zbog sebe. Nikako razlog da bude da idem da treniram, da bi se, ne znam, glumio mangupa na ulici ili tukao se po klubovima. Mislim, to je greška, a opet sam rekao, treneri koji su dobri treneri, mislim da su ujedno dobri psiholozi i da to na vreme mogu da vide. Jesu tebe nekad napali na ulici ili izazvali? Napali. pa mislim napali, sad iz čista mira, sad da idem u ulicu da neko napadne, ne. Mislim da me dosta ljudi zna da nemam tih problema. Sad kad sam radio to po klubovima, to obezbeđenje, meni je posao bio da rešavam te, kako se kaže, nezgodne situacije kad se pobije u klubu ili, ne znam, napravi neki problem. Mislim, mi smo tu da uvek da idemo na problem. Svaki problem koji se desi, mi moramo tu da rešimo, tako da sam ja tu kroz taj posao imao ti nekih, da kažem, problema, toga svega, ali nikad sad lično, privatno da sam se nešto, ne znam, da sam imao neki problem, tako, veći. Ali ima ono da ti kažu, na primjer, treba da ga izbaciš iz kluba, onda ono će tebi da se sveti i ostalo. Pa nema to, mislim to, mislim ako je neko napravio problem, mislim da je svestan da je napravio problem, niko neće prići i prebiti te ili ti izbaciti bez razloga, osim naravno ako ne znam, ne izlupaš ceo klub ili ne znam, ne udariš nekog flašom u glavu i to, mislim, naravno da ću izbaciti tako čoveka napolje ili ako mene napadne, moram se braniti, naravno ću ga prebiti ili kako god. Ali sad iz čista mira da nekog prebiti ili bilo šta, ne. Koliko si opasnih faca upoznao tako kad si radio u klubovima? To znači opasnih. Ovih žestokih momaka. Svi misle da su, ne znam, opasni, ali, ne znam, ja iskreno ti kažem, nisam bio od onih koji kao saznaju svakog lika u gradu, ovaj ti je, ne znam, od onih, ovaj ti je od ovih, ovaj ti je navijač, ovaj ti je ono, uglavnom, znam za one, ne znam, ako se sa nekima, ne znam, neki okej odnos imamo, ne znam, čao, čao, kako si, šta imali, treniraš, ovo, ono, a kažu mi za njega, je on ti je navijač, ovaj ili onaj, pa eto tako, stupimo neki možda odnos sa nekim, ali to je sve na čao, čao, neko poštovanje i to je to. A sada sam ja išao i kao ko je ovaj, ko je onaj, aha, to je taj, to me nikad nije zanimalo, dođem tamo, odradim šta imam, idem kući i to je to. Nisam se stvarno bavio tim, jer me taj posao nije zanimao za neko duže vreme, sad kao da ću ja tu da se bavim tim poslom ceo život, pa ću sad kao ja, ne znam, moram ili ne znam, da znam svakog u gradu koji je, ne znam, ovakav ili onakav, nisam se time zanimao. Jer su te nudili nekad da budeš, da radiš za neko, kao da mu budeš obezbeđenje i tako da? Jesu, da, ali to je više bilo onako, tad iskreno nisam ni trenirao. Ja sam to obezbeđenje radio od 19. godine, tako nešto. Tako da, i nisam tad ni trenirao MMA, ali eto, više mi je bilo tih ponuda u tom nekom mlađem dobu. Valjda sam bio pogodan za te, ne znam, nazovi kriminalce, trebali su im mladi momci koji su, da kažem, onako žestoki, a trebali su im za njihove prljave stvari, ali nikad nisam imao, da kažem, kontakt s tim i da sam radio tu. A jesu ti nekad nudili neki meč da odradiš ovako, van... Underground. Da, da. Pa nisu, ali bilo je... To je davno baš bilo... Nešto je... Nije to sad ništa bilo sad kao ozbiljno da se nešto dogovaralo i to. A nešto je to bilo, neko mi je rekao kao da ima... Da u rumi ili ne znam gde... Kao ima ti borbi nešto... Kao fazonu, kao u filmovima, ono, underground je to, ono. Ali nikad nisam sad išao dublje u to. Tad mi je bilo nešto spomenuto to, ja tad nisam... Ne znam da sam trenirao MMA, eto, ili sam bio nešto u početku. Ali nikad to nije bilo nešto dublje, ali eto, čuo sam kao neko mi je rekao, kao... Da, to se, to, da, da, to se... A mislim, to je sad glupo raditi, okej, pre je to bilo, ne znam, možda ne znam da li je bilo ovde, znam, ono... po Americi, po sad nekim dokumentarcima i sve da su imali te tuče, ono, dogovorene i to, ali sad obzirom da imaš taj, da sad imaš MMA koji je faktički legalna tuča i da imaš sad i taj bare knuckle koji je isto tuča golim šakama, šta ima neko, mislim, da se bije na ulici underground kad sad možeš da budeš, ono, sportista, da se baviš i, ono, legalno da, naravno, pod određenim pravilima, nije sad to tuča ulična, ne znam kako, imaš sudiju koji to sve kontroliše, da ne ispadne sad kao ja da pričam da ima ulična tuča i sad to, mislim, sport jeste, imaš sudiju koji ima određena pravila, ali da je brutalno, mislim, tuča je i dozvoljeno je i poluge, i rvanje, i bacanje, i laktovi, i kolena, tako da nije najbolje. A jesi imao nekad situaciju da si posumnjao u sudiju da hoće da namesti meč? Nisam imao taj problem, jer dosta sam borbi završio u prvoj rundi, ali uvek sam gledao da radim organizacije koje nisu, da kažem, u tom fazonu. To uglavnom neke baš naše loše organizacije se bave time, znaš, kao da sudija... Ali to je, sad ima već taj YouTube i snimanje i sve to izađe, mislim, bude posle smešno. Ljudi se prozivaju i sprdaju se posle na račun toga. Vidi se kad je neko pokraden i brzo to dođe isto u javnost. Mislim, kakva je to pobeda ako si pobedio takvim putem? To onda najbolje se, nema da se baviš sportom, niti ne samo za MMA, nego za bilo koji sport. Ako ćeš da pobeđuješ tako što, ne znam, sudija na tvojoj strani i to sve, nema tu neke budućnosti. A publika nekad to i može da vidi? Pa naravno, mislim, niko nije lud ni glup da ne vidi neke stvari. Mada, dešava se i u dobrim organizacijama da sudije donesu čudnu, u najmanju ruku, blago rečeno, čudnu odluku. Tako da, ali to kad dođe od ruke sudija, to je onda sve moguće. Onda, ako si ubeđen, sigurno da si pobedio, ne znaš ti šta neko tamo ko sedi pored je video ili misli drugačije, znaš, tako da najbolje borbu završiti u svoju korist prekidom ili što ranije, ali naravno nije to uvek moguće, ali kada dođe do odluke sudija, može svašta biti. Jel imaš neki svoj ritual pred mečom? Pa, nemam sad neke rituale, uglavnom gledam da sam da, nekako da iščistim, da psihički, pitno psihički da se pripremim i da izoščim glavu na samo taj trenutak. Ne znam, uglavnom volim da slušam tako neku muziku koja mi prija i eto, razmišljam tako nekim stvarima koje su, ne znam, u nekoj prošlosti koja me motiviše, na primjer, gde sam bio, gde sam sad, šta sam sve morao da uradim da bi bio tu, i onda to me nekako motiviše i gledam da podsjetim sebe šta mi je sve trebalo da bi bio tu i sve to, nekako tako da izdošim psihu i mozak da pripremim za borbu, to je to. A ono kad je merenje, kad se onako gledate kao, svi očekuju da ćete se odmah pobiti, je li to isto deo? Tu si gledamo da što pre odemo, da jedemo i pijemo vode, jer svi uglavnom skidaju kilažu, tu svi samo dođemo, to trenutno odradimo i suočavanje je to što treba i svako svoj put, svi uglavnom vraćaju kilažu, rehidriraju se, jedu i odmaraju sutra za borbu. To merenje, mislim, ti na merenju šta, nije meč na merenju, to je merenje, sad ti možeš, ne znam, da se odnosiš u facu, da se pobiješ, da ne znam šta uradiš, sutra je borba, znači ti na merenju možeš to jedino da uradiš, ako si u tom nekom fazonu, kao da će to privući publiku i to, ali mislim da samo tim nabijaš sam sebi pritisak još veći, bespotrebni, i da nema potrebe za time. Ali eto, neki se pronalaze u tome i nekima to i stoji, znaš, ne može to niko da radi kome to ne leži. Eto, McGregor je jedan od njih kojima jednostavno to leži, ima šmeka za to, jednostavno zna kako to šmekerski da odradi i on to dobro radi, a imaš i onih koji to na silu rade i onda to ispadne smešno. Tako da ne treba ništa raditi što... Ako se ne osjećaš komfortno i ako radiš to na silu, to onda ne valja. A kad uđeš u meč, kad krene, o čemu razmišljaš? Dakle, tek je počelo, da li te onda udari neki adrenalin ili... Znaš, ako drugačije... Razmišljaš glavom, srcem... U borbi, eto, koliko god sad, na primjer, da se ispravimo i sve to, uvek moraš da oduzmeš 10%, znači, i kondicije i svega, ti uzme 10%, znači, to čekanje, to psihičko isto, psihičko, to pripremanje, trema, malo, publika, to sve ti oduzima na energiji, na svemu tome, znači, 10% uvek ode na tu stranu, a u samoj borbi, naravno, uvek je lakše ono što gleda sa strane, on misli, aha, možeš sad ovo to radiš, možeš sad ono, a u stvari pola njih nemaju pojma, znaš, kako je kad si u borbi, tu ti mozak radi 300 na sat, fokusiran si, maksimalno paziš na 100 stvari, oprezan si, znaš, gledaš, plašiš se, znaš, da ne budeš nokautiran, da ovo, da ono, da se ne blamiraš, da svašta 300, ono, baš na 300 stvari moraš da misliš i donosiš odluke u deliću sekunde, to su uglavnom odluke koje je tvoje telo navik, znači motorički, ono što si radio, uglavnom na treningu, sve što odreaguješ, uradiš, to bude uglavnom motorički, što je tvoje telo već naviklo da radi. Ja sam, na primjer, ja sad kad sam bio u Atlantic City, smo gledali borbu, ja sam bio u publici i to dobacivanje, to je iz publike i ti komentari, to je kao, ja sam rekao, zgrozio sam se kao u cirkusu. Znači, oni su, ne znam, tu, baš sam nekako se razočarao, tu bio, znaš, oni izlaze tu, biju se, ovi na publici, naravno imaš normalaca koji gledaju i razumeju se to što gledaju, pa, znaš, ne komentarišu, a imaš onda ovih likova koji dobacuju, ne znam, ovako, onako, ja se okrenem da im koji su to su uglavnom neki, to ti je tip ovih sa Instagrama, s lažnim profilima i bez slike. To ti je taj tip ljudi koji nikada u životu nisu ušli u salu, kamoli, uradili, ne znam, sklek ili bilo šta drugo. On njemu kaže, ovaj se bori za život tamo unutra, on njemu kaže, ne znam, svipuj ga, ustani sad za žicu, znaš, kritikuj, znaš. Meni je došlo u jednom trenutku da se okrenem, ja kažem, pa ajde, idi ti uđi pa mu pokaže kako se ustaje za žicu, nemaju ljudi pojma kakav je osjećaj ošte i biti i, ne znam, i tući se, ne znam, u trećoj rundi ti boriš, ne znam, crko si, boriš se za život ili ne znam šta, on tebi neko dobacuje iz publike, ne razumiješ, dosadno je, ustani, udari ga sad ovako, ustani ga onako, mislim, to je klasičan cirkus i ne treba se uopšte obazirati na to. Je li te nekad neko iznervirao i dekoncentrisao od publike? Pa ne, ja radim svoje, a publika je takva, oni su tu došli da, to je kao show, kao što je, ne znam, show, da odeš da gledaš, ne znam, film u bioskopu, tako su oni došli da gledaju tu dvoje ljudi kako se biju i to je to. A kad su protiv tebe, na primjer? Pa nema, nisam imao tih. Nisi imao tih situacija? Pa, nešako, oni ti u trenutku viču, ne znam, je dosadno, je ovako, je onako je, u drugom trenutku ti ga pogodiš, oni svi na noge skaču, ne znam, što se menja iz sekunde u sekundu. Oni što prate i što znaju o čemu se radi, oni prate, gledaju, to sa neke druge strane, malo profesionalnije, znaš, nema razloga da se dere sada viče, ubi ga, udari ga sad desnom, ustani ovako, onako, ako jednostavno to radi klasičan navijač koji je tu došao da se izdere i da dobacuje i da ne znam šta radi, da bude u centru pažnje tako što će nešto možda dobaciti ili petu. Da, ali to što kažeš da oni viču, ubi ga i tako dalje, to je valjda ono što publika traži uvek. Pa to je to. Traže krv i to je to. Da, oni traže krv, da. Da li ti znaš ko ti je najverniji navijač? Jel imaš nekog da znaš da ti je najverniji navijač? Pa iskreno ne znam. Znam kad se sretnem sa nekim pa mi bukvalno samo što ga infarkt ne udari, kad me vidi koliko je kao od uzbuđenja toga, pa tek onda vidim koliko u stvari neko me znači, a to što me video i što smo se slikali, ne znam. To je lepo, ali ja uvek gledam, znaš, da u toj situaciji, da kažem, ja sam, ono, isto sam i ja čovjek, šta ti je, ono, smiri se, ono, nema potrebe da, ne znam, da ima te osjećaj neki, ono, toliko uzbuđenja, kao da će da... Čekaj, sad pričaš o ženskom polu. Ne, o muškarcima. Nešto mi žene ne prilaze. Imam, 90% su mi, šalim se, 90% su mi muški navijači, 10% žene. Ima i devojaka koji prate i ono... Pa dobro, one to gledaju drugačije. Da, ali uglavnom 90%, i ovo, mislim, na kraju krajeva i muški sport, tako da... Dobro, ali koliko si ti neko ko je, kažemo, u prednosti u odnosu na ostale muškarce, se baviš tim sportom, gde si ti borac i tako dalje, koliko smatraš i koliko obožavateljki imaš? Ma, to nema veze sa... Neke devojke možda vole fudbalere, neke vole borce, treće vole košarkaše, znaš, svako ima svoju grupu interesovanja, tako da, stvarno ne znam. Mislim, po meni, naravno, uvek je bolje da je muškarac, znaš, da nije neki, ne znam, feminizirani, ovakav, onako, ono, samo jednostavno treba biti muškarac, sad ne kao alfa mužijak, muškarčina, ovo, ono, jednostavno biti normalan muškarac, pa šta god to značilo. Ti si neko ko je, kažemo, dosta veliki put prešao i da li misliš da ti je vera pomogla u svemu tome? Pa naravno, mislim, u nekim trenucima stavno bezizlaznim, jedino što ti ostaje jeste da se pomoliš Bogu i da nastaviš dalje, pa da se desi neko čudo, i stvarno u nekim tako trenucima koji su mi se dešavali kroz život, nekako, ne znam šta bi drugo rekao, nego bukvalno Bog me pogleda, ono što me izvuku iz te situacije, ili sam u tom trenutku, sam možda trebao budem na tom mestu, nisam bio, a desilo se nešto, ne znam šta, dešavalo mi se to stvarno par puta, i baš sam sinoć s drugarima bili ono nešto našli se i baš smo pričali nešto na tu temu, kako je to sve, ne znam, ovo ima ove probleme, ovo ima one probleme, pa su nekako kroz taj put i sve to nekako to prevazišli i sve to, opet ja nisam fanatik i nisam sad za ono baš da se ide u krajnost, totalnu krajnost, ono, ali svakako, naravno, ja sam pravoslavac, verujem u Boga i vodim se, da kažem, ti nekim putem i držim se koliko mogu, eto, da budem na tom nekom zdravom, normalnom putu. Mislim, naša vera ne propoveda ništa loše, sve ono što je normalno za jednog čoveka, da ne ubiješ, ne čini preljubu i ne kradi, ne želi drugome zlo, i ono, to je nešto što svaki čovek i treba da ima u sebi, bez, da kažem, da veruje u nešto, nešto normalno. Tako da, eto, treba biti, voditi se tim nekim zdravim putem i biti u svemu umeren i normalan. Pre ovog razgovora si mi pomenuo da si bio i u nekoliko crkava i manastira. Kako je bilo tvoje iskustvo, ako želiš da podeliš s gledalcima? Pa, na primer, sad nisam, ne znam, bio sam u životu, eto, iskreno, u 3 manastira. I, eto, prvi put sam imao dodir sa nekim, da kažem, sa monahom, ono, sa Skoro. To je igrom slučaja, pošto kad smo u Zagrebu snimali dokumentarac, koji još nije izašao, ne znam kada će izaći, baš je onako bio detaljan dokumentarac. I onda tamo ti ljudi što su snimali iz Slovenije poznaju, kako se kaže, ne znam, nije vladika, ali zagrebačko, ljubljanski, ti si već rekao. Da, episkop. Da, Porfirija Perića. I onda su me, eto, igrom slučaja, on je trebao da da odobrenje, pošto smo snimili jedan deo, eto, pošto sam ja, mislim, pravoslavne vere, snimili smo jedan deo u crkvi. pa je on dao, da kažem, blagoslov da možemo to da snimimo. Tu, eto, tom priliku sam ga i upoznao i onda bi on rekao, tu smo malo pričali, i onda mi je rekao da odem u Manastir, eto, ko nije bio, predlažem isto da ode, Manastir Kovilj, koji se nalazi pre Novog Sada, to je nešto par kilometara, i tu sam isto upoznao oca Kalinika, on mi je rekao da idem da ga vidim. Mislim, specifični su to nekako ljudi, eto, mislim, žive tim životom i stvarno veruju u to i puni su to nekog vedrog duha i prenesu ti neku tu pozitivnu energiju i stvarno znaju, da kažem, onako da te izvuku ako si u nekom psihičkom problemu i sve to, da te izvuku, jer su nekako, to su sve ljudi koji su prošli svašta, ono, u životu i videli svašta i bili svakakih zanimanja, tamo ima i, ne znam, i koji su bili i doktori, i koji su bili i mehaničari, možda i svašta nešto, tako da mi je baš bilo prijelo mi je da, mislim, otac Kalinik mi je, ono, bio baš lepo ugostio i pokazao mi je manastir i objasnio i sve, i baš smo se onako lepo ispričali par sati i baš mi je prijelo mi je taj razgovor, predlažem svakome da, ko nije bio da, eto, da ode, da popriča. Zanimljivo je čuti isto i sa te strane, isto neke stvari i možda se neko na kraju krajeva, možda to neko mi promeni život pa otvore mu se neki možda putevi drugi. Prija mnogo kad popričaš sa nekim ko je prošao dosta i ko je onako duhovno ispunjen i to, svako ko ne može biti na odmet. Ti si još uvek mlad, verovatno te stalno majka pita kada ćeš da se ženiš, kada ćeš da dobijem unuče i tako dalje. Ne znam, moj brat je već to se odradio, ima već, on je mlad, baš mlad, ali eto već ima 2 dece i on je sad u prednosti, za sad jeste mlađi, ali je u prednosti u odnosu na mene, ja sad više idem ka ovom putu da tom sportskom, pa eto, sad sam na tom putu, pa za koju godinu sigurno ću razmišljati u ovom drugom smeru. Kako gledaš na to da se smanjujemo kao nacija brojčano, da imamo, kaže, po 35.000 stanovnika manje svake godine i da je to pre svega vezano za to što nemamo puno dece? Kako to da se reši? Kako, jel treba ljudima ipak pomoći, jel sad ako hoćeš da imaš dete, što kaže, najskuplje su te stvari za decu i to nekako nije logično. Pa, nezgodno je, da. Mislim, ja gledam sad i po mom bratu, on je mlad, mislim, sad nema neki stalan posao, ne bilo šta, ima 2 dece, nezgodno je, ali opet s druge strane, znaš, ono, kako kažu, to je, da kažem, neko ostvarenje svega, imati decu i to se, da razumijem, i ljude ne mogu se opredele na taj korak jer je teško, situacija nije baš, mislim, nikad nije situacija najbolja, nemaš neki stalan posao, neka dobra primanja, nemaš možda svoj stan, svi uglavnom kažu, sad čekaj ću prvo da imam, znaš, svoj stan, neki posao, neke pare, pa ću onda kao da pravim decu, da to dete možda sutra ne prolazi kroz neki život koji roditelj ne bi želeo svom detetu. Tako da dosta doprinosi tome, naravno, situacija u samoj državi i to samo neuređenje i nepomaganje možda tim trudnicama, ne znam sad kakva je situacija, vjerojatno nije sjajna, tako da nekako treba država da stimuliše ljude da, pa jednostavno da prave decu i da je to kao svrha i cilj života i svega toga. Tako da svakako treba neka pomoć države u tome i da obezbedi neke bolje uslove za te trudnice i za to sve. Mlad si, kažeš, eto, da nekad daš sebi oduška, popiješ neko pivo i to, a kako gledaš na ovo da mladi toliko ginu sada u saobraćaju i čini se da nije baš alkohol najveći uzrok toga, nego ta neka neprilagođena brzina, to divljanje, to korišćenje telefona u vožnji i tako? Pa sad je mnogo, mislim, ja počinjem i od sebe, i ja sam isto neko ko isto drži telefon, na primer, dok vozi i sve to, što nije dobro, i treba izbegavati to što više, ali sad je sve toliko otišao daleko da ono, bukvalno smo se saživjeli sa tim telefonom, i sve je na internetu, i sve je dostupno, i svi mi, držimo, čačkamo telefon i dok vozimo, i dok... Telefon nam je non stop u rukama šta god da radimo. Tako da, jednostavno, ovi što su nam to nametnuli, treba sad o tome i da brinu. Nisu, ne znam, nisam ja izmislio sad sve to, Instagram, Facebook, telefon, internet i sve to. Znači, ljudi su to sa nekim razlogom i namjenski, sa nekim ciljem napravili i izmislili, i sad, kada je to sve otišao malo predaleko, sad šta da radimo, mislim, treba, sad šta god da se uradi, jedino najbolje udariti po džepu, mislim, ali to niko, naravno, niko ne voli da mu uzmu za, ne znam, za telefon, da mu napišu kaznu, ne znam, 50-100 evra, razumiješ, ali bolje je dati možda i 50-100 evra, nego izgubiti život možda na sledećoj raskrsnici. Treba paziti, stvarno, treba paziti i umereno sve koristiti u umerenoj meri, pogotovo alkohol, znači to, ja nisam neko ko se napija, pa sad, ali mogu da vidim ono kako to izgleda, ne treba, stvarno ne treba pod alkoholom, ne treba voziti, jer ne ugrožavaš onda samo sebe, onda ugrožavaš i druge u saobraćaju, tako da treba biti oprezan i za pijane vozače, stvarno treba da budu maksimalne kazne. A koliko često ti je bilo teško u životu, pa da kažeš sebi, evo, nešto sam pao u depresiju i tako dalje, kako se boriti sa tim? Sigurno si imao takve situacije. Pa to su ti svakodnevne situacije, ti si danas srećan, sutra si nesrećan, jednostavno danas mi je super dan, sutra mi nije dobar dan, danas ti se desi nešto dobro, sutra nešto loše, i to ti je svaki dan tako, i uglavnom, ti u životu kad sabereš i oduzmeš, više imaš ovih loših situacija nego dobrih. Ali naravno uvijek ideš težiš ka tome da bude dobro. Jednostavno, ne znam, treba naći neku svetlu tačku i jednostavno, iako ja ono što uvijek sebi kažem šta god mi se desi, ko zna zašto je to dobro što se desilo. Dosta puta mi se samo desilo nešto da je ispalo dobro što se desilo, a ja sam u tom trenutku mislio da je loše, da ne znam možda šta ću kao raditi, pošto mi se desilo to loše, a u stvari ispostavi se posle nekog vremena da je to bilo super što se tako desilo, tako da ja uvijek tako to gledam, pa kad se već desi, naravno, nek se desilo se, pa se desilo. Valjda, tako je trebalo, pa idemo dalje, šta da radim. A mnogi koji imaju inače problema, tih sa samopouzdanjem, imaju na Facebooku i na Instagramu prikazan život kao savršen, gde je sve lepo, gde su oni lepi, gde su im životi sređeni, gde su srećni. A na Instagramu i na Facebooku se svi foliraju i slikaju. Ja ne znam kako uspeju da ispadnu tako svi lepi i srećni na Instagramu, a uživo, to ne liči ni nešto. Ali opet, to je izbor, mislim, svakog ponaosob, a i to je nametnuto, da kažem, od samog sveta je nametnuto nekako taj materijalizam i sve to, i onda svako želi da bude i bogat, i poznat, i uspešan, i sve, onda ne znaju na koji način to da urade, da izvedu, pa kao ajde barem nekako da predstavim sebe, da ja imam sve, da sam bogat, ovako ili onako. To, mislim, ja ne podržavam i treba biti normalan kao što si u normalnom životu. Ako već hoćeš to da staviš na Instagram, ili ne znam, na društvene mreže stavio, ali nema šta da se tu preuveličava, ne znam, kao, ne znam, šta, ne govorim je tu sad kao slikaju, ne znam, račune, ovo, neka besna kola i to sve, ali nisu ta kola tvoja, nisi možda ti platio taj račun, znaš, da bi neko kao impresionirao, to mi je baš onako... A hrana i piće kad se slikaju isto? Pa ne treba, znaš, preterivati kao... To je postalo bolesno, bukvalno, evo sad kad sebe, sad sam se setio situacije, Znači, sedemo u restoran, je sad od nas petoro, imam taj snimak, pogledat isto posle. Znaš, svi prvo slikaju svi, znači ono, pa prvo pola sata slikanja, pa onda, znaš, ono, krenu da jedu. To mi je baš onako, ono, najmanju ruku, ono, bez veze i tek onda se zapitam gde ovo je, ono, svet ide u kom pravcu, pogotovo u tom Njujorku i to tamo je ti, ono, haos. A baš u tim američkim filmovima smo videli da prejala da se oni pomole, a sad umesto molitve se uslika, jel? Da. Sada je to sve postalo cyber nekako, to je elektronsko, neki elektronski život, ono, ne znam, žive ljudi po nekim zamišljenim životima koji uopšte nisu realni i nisu realna slika njihovog trenutnog života. Ali vole valjda da se predstave da drugi misle da je njima super, da oni imaju para i svega toga. Ako njima to olakšava njihov život, dobro. Mislim da je to bez veze. Jesi imao neku primetbu nekog tvog prijatelja da ti kaže, kao, ne znam, pa kao zašto se mi više ne viđamo nego samo preko Facebooka, jer ti se desi da nekad zapostaviš nekog prijatelja? Pa nemam, ne znam, 20 prijatelja, pa sad kao, ono, imam 2 prijatelja i 1000 poznanika, tako da sa mojim prijateljem ja se uvek vidim, a u stvari moji prijatelji, što imam jednog, oni ne koriste, nema Instagram, ne koriste ovaj. Eto, i opet je živ i zdrav. Bez toga, da. E sad, pošto mnogi ljudi zbog tih društvenih mreža gde prikazuju da sve savršeno, kada se pojave u javnosti, onda deluju mnogo manje savršeni i samim tim se postavlja pitanje koliko je iskrenost sada u zapećku i da li je pametno biti iskren danas? Pa mislim da danas, ne znam, u retkim slučajima su ljudi iskreni, znaš, dosta puta se i kroz sport i kroz sve to, znaš, upoznao sam svakakve ljude i uglavnom se predstavljaju u svetlu, znaš, u kojem nisu, ono, i postavljaju se na kraju da uopšte nije kao što je su pričali neko, ono, totalno drugačije, ali to sve ta razočarenja i sve to, ti samo posle, ono, mislim, ojačate, a i shvatiš da mnogo moraš biti oprezan i da imaš mnogo iskustva da ti proceniš čoveka i da ti stvoriš, ono, bukvalno to ti je kao detektor, ono, kad vidiš čoveka, prošao si stvarno dosta, vidio si ovaki, onaki i dosta puta su te i prešli i sve, pa onda kad dođe 50. put, kad vidiš čoveka i kad ti krene s tom nekom pričom, onda znaš čemu, imaš njegov, bukvalno, da kažem, CV, ono, kroz to iskustvo koje si stekao, tako da možeš da primetiš, mada im, ono, ne možeš uvek ni da nekad doneseš i pogrešne odluke, ali u većini slučajeva se ispostavi da ljudi nisu, ono, zašto su se predstavljali. A je li bilo nekih da su probali da se okoriste time, kao da ti se približe, da bi imali neku korist? Mislim, ja to vidim odmah. Mislim, neću sad to da komentarišem, ali to se slavno vidi, ono, znaš, tu su samo kao da bi se slikali, da bi stavili sliku sa mnom, ili kao da ja ih zapratim, oni objave kao da sam ih ja zapratio, ono, kao, i tako, to su neke te sitne, ono, stvari, gde ti odmah vidiš o čemu se radi. I to je to, zato ni nemam neki veliki krug ovih tih prijatelja i svega. Znam stvarno, ono, ne znam, bezbroj ljudi, ali samo sa malo njih se stvarno, da kažem, družim. Nekad je bilo, ono, se kaže, kao, odem u vojsku pa tamo steknem prijatelje. To je sigurno bilo, pa mislim, kad sa nekim provedeš, ne znam koliko je tada bilo u vojsci, ono, 6 meseci, godinu dana, spavaš sa nekim, ono, u istoj sobi i ideš, ne znam, na te vežbe, drilove, tamo ovamo, pa sigurno se prijateljiš, ono, 100%, a sad više ni nemaš gde da se prijateljiš osim na Instagramu i na Facebooku. Jer ljudi su bukvalno, postalo je rizično, prođe, na primer, našu ulicom ili nam, ne znam, nebitno gde, znači roditelji, mama, tata, deca sede i svi ovako su na telefonima. Ovo to kad vidim, onda baš se onako zabrinem. Ono, baš onako mi je onako, se trgnem i ono i gledam ono gde ovo vodi, onda kad sebe uhvatim isto da ja tako radim, znaš, gledam da se ispravim. Ali bukvalno sede svi, 5 ljudi za stolom i svi su na telefonu. To baš ne valja. Ono što treba svakako da kažemo, pošto si rekao već sve ovo za ljude i za prijatelje, ovakve i onakve, kako je po tebi stanje u našem narodu, inače? Da li misliš da smo se malo otuđili jedni od drugih zbog problema i svega? Pa ima jedan citat koji sam, ne znam ko je to rekao, mogu da vidim u telefonu pa ti kažem, kaže kad Srbima bude bolje, bit će to kraj sveta. Eto, mislim da sam time rekao sve. Mi smo takvi i eto što se tiče tih poraza i svega toga, eto kad pogledaš jednog Novaka Đokovića koji je daleko iznad mene i on je po meni bukvalno drugi Nikola Tesla, drugi Srbin na svetu za mene. Znaš, imao su neki loš period, da li je to sad možda pognjeo, da li je bio možda dečko povređen ili, znaš, ne možeš ti uvek biti na vrhuncu svoje karijere. Imao je neki svoj loš period u karijeri, svi su ga otpisali, svi su, ne znam, govorili on je propao, on je ovakav, onakav. I onda kad je sad opet pobedio, očistio sve, onda je opet super, onda je opet Srbenda, broj 1, ajde svi opet kupuj ove rekete, ajmo na tenis, i eto, tako. Da, mi volimo od nekog da pravimo i Mesiju i Satanu. Da, da. Šta ti misliš, generalno, ova deca, koliko znaju sad u istoriji naše zemlje, da li smo mi više znali? Pa, iskreno ti ne znam više šta se uči po tim školama, znaš. Nemam sad dete, pa da sad imam neki uvid u to što njima sad serviraju tim udžbenicima i to sve. Jel misliš da ih uče da budu onako, da budu više pacifikovani, da manje imaju tu neku našu tradiciju, te borbe za slobodu? Ne znam, ali da znaju, sigurno dosta manje znaju, jer ih većinom slučajeva ni ne zanima. Sad dosta ima tih youtubera i svega toga i mislim da dosta više prate te neke youtubere koji pričaju gluposti na youtubu nego nešto drugo. I ono, sad po školama, ne znam, koliko sam video iz drugih iskustva i sad ne znam, tu neki drugara koji kao imaju decu, pa oni se, znaš, brinu šta će dete da im uči u školi, to sve nešto više onako, kao da hoće, da li možda ima već ili hoće da ubace, ili ne znam, možda čak u Hrvatskoj već ima, udžbenicima ubacuju ovo za gejeve, kao gej brakovi i to sve, kao pa da, znaš, ono, dečak, dečak, devojčica, devojčica i to. Te neke crtače, možda, mi ovaj drugar Slavo isto, kao dečak se zaljubio dečaka, kao bajka, ono, to sve, to mi je ono isto haos. Da. A šta, pomenuli smo vojsku, jel misliš da bi trebalo se vrati služenje vojski? Pa iskreno, ja sam za vojsku, ali da je to prava vojska, znaš, da smo mi neka prava, da je to stabilna, jaka država, da mi bude čast da idem da služim u mojoj državi i da idem u vojsku. A ne da mi bude neka vojska, ono, da mi je ono sramota da odim, ono. Eto, samo to. Pa da, mnogi kažu da treba skratiti tu obuku, a ne da pola roka provedeš tako što čistiš tamo pikavce. Pa da, ti odeš tamo, ja sam kad bi odišao u vojsku, ja bi propao tamo. Jeo bi paštetu i čistio bi lišće, to je to. Ako ću već idem u vojsku, da idem, da to bude, znaš, da bude to nešto jako, da naučim nešto, da, ne znam, bude neki drill, ono, kao za, ne znam, sad te specijalne jedinice i sve to. Ne da odeš tamo da propadneš, da budeš samo na broju i da čistiš lišće, nego ajde idemo da uradimo nešto korisno, da se, mislim, nisam bio u vojsci sad da ne ispadne da ja nešto pričam, da me neko pogrešno nešto ne razume, nisam bio u vojsci, samo ovako svoje neko viđenje situacije i toga sve, sad mislim da se i popravlja malo situacija, da je to malo sad nešto, da ne ispadne da hvalim ovu vlast i sve to. Nisam za politiku, niti mi se sviđa sad ovo sve što se dešava, ali mislim da je vojska sad malo bolja, ali i dalje je to ta neka privatna, kako se to kaže, profesionalna vojska, nije to pravi vojni rok. treba to da bude malo ozbiljnije i to je to. Jedan deo identiteta našeg svakako jeste i to da je Srbin bio vojnik, kao Rado Srbin ide u vojnike. Pa da, sećam se, to je još bilo, eto, da kažem, u mojoj životnoj dobi, znači ja sam bio isto klinac, kad se išde u vojsku, to ono ispraćaj je bio, šator, ne znam, to je bilo slavlje kao da je svadba, ispraćamo kao sina u vojsku i to sve. Sad toga više ništa nema. Političari, pomenuo si, dakle, rekao si da nisi toliko u tim vodama, da li misliš da političari ovde su oduvek bili neko ko je, kažemo, dolazio na vlast i onda svaki put izneveri očekivanja i da li mi imamo tu sudbinu da uvek od kraljeva preko careva do svih mogućih titula? Za koga su rekli u njegovo vreme je bilo dobro, pa to su moja baba i to sve, to je bio Tito, eto. Jedino za njega su ono, kad kažu kao u vreme Tita se živelo, kao mogo si da ideš i da putuješ i vamo i tamo, kao je bilo je za sve. Zato ja nisam bio u tom vremenu, pa ne znam, ali od tog vremena do sada ja ne znam da je neko rekao da je kao dobro ili da ide kao boljem, znači sve se vrati isti u krug i ide kao gorem, ništa kao boljem. Tako da ta politika je rđava rabota. E sad, ti si neko ko je iz malog mesta krenuo u veliki svet, tvoj Laćarak je, kažemo, malo mesto, da li si nekad pomišljao da se vratiš tu i da tu... Pa ne mogu da se vratim jer je ono situacija katastrofa, znači, i eto, opština Sremska Mitrovica bi mogla da se udostoji, da mi ja, mislim, ne meni, nego jedina ulica, ja mislim, koja nije asfaltirana u Laćarku je moja ulica, znači, ta ulica nije asfaltirana već jedno 30 godina, tamo je i dalje mulj, blato, zimi, ono, moraš da ideš, navlačiš kese na nogu i ideš u čizmama. Tako sam ja ceo život išao u školu, ono, morao sam kese da navlačim na noge, pa kad dođem do kraja ulice, ono, baciš kese pa ideš kod normalan čovjek. Tako da, eto, ono, to je, ono, jedna sitnica koju im zameram i jednostavno tamo nema posla, nema, to je mnogo lepo, mislim, i selo i Sremska Mitrovica, to je 5 minuta razlike od centra do centra, i lepo mesto sa dosta kvalitetnih i mlade omladine, kad sam išao u osnovnu školu, mislim, to su sve lepe devojke, lepi momci i sportisti i svi su tamo u tom judo klubu isto u kom sam ja trenirao, to je prošlo 100 dece, dosta dobrih sportista, svi smo na kraju otišli, što kaže, ono, trbuhom za kruhom, neki otišli u Beograd, neki u Novi Sad, neki se snašli negde drugde, uglavnom svi su se nešto razbežali i tamo, ono, na kraju će isto ostati kao i svako drugo selo, ostaće na ovim penzionerima koji kad pomru ima se ugas i, ono, to je katastrofa. Samo malo fali da bude, znaš, da bude bolje, a očigledno ni to malo ne mogu da obezbede. Ali ima tamo života... Ja bi se vrlo rado, naravno da bi se vrlo rado, izvini sad što prekidam, ali naravno da bi se vrlo rado vratio i živeo tamo gde sam i odrastao, naravno sa svojim bratom, ne znam, majkom, i kako tamo mogu da ostvarim porodicu i da imam tamo nešto da mogu da radim, da imam neke prihode, znaš, nešto da se dešava, tamo se ništa ne dešava, pa ko će da se vrati? Kao i svako drugo se... Si razmišljao da radiš nešto ovako, mislim, vezano za, da imaš svoju neku ili farmu ili da radiš nešto, da imaš neke proizvode, da praviš nešto? Pa ja sad nisam, mislim, moja porodica i sve to, nisam imao iskustva sa, to jest imao sam preko babe i to sve, ne znam, njiva, pa seješ, pa ne znam, kukuruz, ne znam, krompir, vadiš, kao klinac sam, to se radio, mislim, to ručno radio, ili ne znam, bereš kukuruz, vadiš ručno krompir, ideš, bereš ono šipurke, ne znam, praviš domaći džens, muzeš kravu, čuvaš svinje i to sve, ali vamo, mislim, u selu, u Laćarku, nismo imali nikakve, da kažem, te uzgoje i to se osimo, ne znam, baba, to jest baba, deda, majka, pa mala baštica, tu nešto malo krompira, malo jagoda, ovoga, onoga i ono, par kokošaka i toga svega. Nisam našao imao neku viziju o sa, ne znam, nekom uzgoju toga svega, ali sve više i više je veća velika potražnja za, da kažem, ovim biohrani, znači to je sve više i više na većoj ceni, jer je dosta je zastupljena sad samo ova GMO hrana, brza hrana, znači vamo u Americi, dole u Njujorku još i ima, može se nađe nešto kvalitetno, ali vamo u Atlantic City i to, znači tu ne postoji, tu možeš samo da ideš u tim kazinima i ne daj Bože, možda ideš samo te žetone tamo, nemaš nigde radnju da odeš da kupiš, ne znam, kupiš jaja, ne znam, da ispržiš, da ovo, da sve po tim kazinima, sve to neka bezveze hrana i brza hrana, svi se kockaju, svi katastrofa. Pa da, ta organska proizvodnja je nešto što je sad na ceni, a to je naša tradicija uvek gde imamo te domaće proizvode sa sela. Sve je teže i teže uzgajati organsku hranu, jer mislim da se i tu poljoprivredu i sve to, da mnogo baš onako maltretiraju te seljake i da oni rade bukvalno ni za šta, samo da prežive, a mi uvozimo neke hrane, neke gluposti od tamo. Da, evo, paradajz iz Albanije. Mislim, ja sad to ne znam da li je to provereno, da li je to 100% sigurno, ali to je baš katastrofa za našu poljoprivredu i katastrofa što imamo domaći naš, na primer, paradajz, a uvozimo iz Albanije. Mislim, to je baš moraš da budeš idiot. Da, ne znam, beli luk iz Kine i tako dalje. Sve to što može ovde da uspe. Pa ne može, nego to mi pravimo, to bez problema uspeva ovde i sve je organsko. Ne, to mi nije jasno. Pomenuo si da još ne znaš čime bi se bavio kad završiš karijeru. Da li ti je bila želja, ili ja nisam dobro čuo, nisam dobro obavešten, da ti je bila želja da budeš pripadnik specijalnih jedinica? Jeste, ali to će biti neuspela želja. Ima stvarno da par drugova koji su najbolje u specijalnoj jedinici. Evo, sad je izašao bio konkurs i civilista su primali u specijalnu jedinicu ljude, ali eto, mislim, meni sad to jednostavno nije to moj životni put, to je nekak moj klinački san i naravno, mislim, kao svaki muškarac, nekako ga to zanima, ali jednostavno nije to moj put. Moj put je ovo i jednostavno se nije... Imao sam par tih prilika, ali jednostavno svaki put se to izjalovi i nikad to ne dođe do realizacije. Shvatio sam da to u stvari nije za mene, da ja sam možda predodređen za nešto drugo i ne možeš, što kaže dupetom na dve stolice. A opet nikad nije kasno. A da ne radim ovo... Prišla bi sigurno... Ali možeš da budeš jednog dana instruktor tamo? Pa ne. Moraš da imaš određeni broj godina, ne smeš da budeš mnogo ni star i moraš vjerojatno... Sad za instruktora i za sve to ti moraš već da imaš vjerojatno završenu neku kriminalističku školu, da bi ošto mogo da budeš primljen na to mjesto i tako. Da li si možda video snimke onog ruskog, kaže, bezkontaktni boj? Pa... Jel to stvarno? Šta je to? Da bez dodira da se obaraju protivnici? Pa to baš nije moguće. A imaš, mislim, na YouTube imaš svega i svačega. Te gluposti, što kao obaraju protivnike bez kontakta i to, mislim, to je sve namještaljka i sprdnja. I to je to. A kako vi MMA borci gledate na ove, ne znam, aikido, kung fu, wing chun i tako dalje? Mnogi kažu da to nisu sportovi koji su dorasli za MMA. Ma, mislim, sad kao dorasli, mislim, dobro zna se koji su broj jedan sportovi. Boks, kickboks, MMA, jiu-jitsu, judo, to su broj jedan sportovi. Sad ovi sportovi su isto dobri, ali su to sportovi koji nisu toliko zastupljeni. Znači, okej, i wing chun, i aikido, i sve su to sportovi koji je... Dobro da čovjek trenira, ali nisu toliko zastupljeni sad u toj sferi, da kažem, takmičarskoj. Sad, na primjer, ne mogu sad nešto aikido da koristim u MMA-u ili ne znam, ali sportu kao sport su dobri. Čak ja, mislim, i upoznan sam sa Wing Chuom jer sam u tu selu kao klinac je postojao dugo klub u slopu judoa, bio je pored i klub Wing Chun, ja sam tu čak išao na par tih sparinga i to sve. Pa mislim, Bruce Lee je na kraju krajeva isto trenirao isto taj, mislim, Wing Chun i sad to sve, da ne pričam, nisam toliko upućen u to, ali sport isto, dobro je bolje trenirati i to nego ništa. A ovi sportovi, Krav Maga, ruska sistema... Pa to je dosta zastupljeno u specijalnim jedinicama jer je dosta, mislim, to nema veze sa ovim sportom kao sportom, to je jednostavno napravljeno kao za preživljavanje i onda se koristi dosta u specijalnim jedinicama, tu dosta imaš, ne znam, možda mu guraš prst u oči, da ga uvatriš za grkljan, za ne znam, sve te kvarne neke cake možeš da koristiš jer je u pitanju preživljavanja, znači nema veze sa sportom i nisam probao, ali vjerojatno je efektivno čim ga koriste u većini specijalnih jedinica. A rekao si da ne pratiš druge sportove, ipak tvoj prvi klub je imao u nazivu Crvena zvezda. Da, nije prvi. Jel to nešto govori? Ja sam judo... Trenirao judo klubu Sklačerak 7 godina, ili koliko već, 8, pa sam prešao s 15 u judo klub Crvena zvezda u Ljutice Bogdana 1A. Pa zato te pitam, je li to znači nešto da navijaš za Crvenu zvezdu? Ne navijam ni za Partizan, nekako sam više naklonjeniji Zvezdi, ali uopšte me ne zanima ni Zvezda, ni Partizan, ni fudbal. Baš jer to uopšte nije neki... Mislim, ni futbol ne pratim sad nešto specijalno. Pratim par likova, znači, meni je, na primjer, najzanimljiviji lik i ekstra momak i Ibrahimović. Evo mi je baš onako šmekerčina. Znao sam da ćeš ga pomenuti. On je baš šmeker, onako, da. Ima on malo tog MMA, možda. Bezobrazno, da. Pa on i trenira, i klinci mu treniraju tekvondo. Da, i on evo sad u 38. godini čuda pravi tamo po Americi. I prati isto UFC i često je, mislim, bude i gost i ja sad baš juče sam gledao snimak, isto je bio sa ovim UFC borcem, nešto su pravili neki pred event, valjda, neku najavu, tako, u tome je baš. Ajde da vidimo, dakle, još jednom, dokle će traje sad ova tvoja pauza i pripreme i da li ima nekog nagoveštaja, hoće li biti ove godine ta četvrta borba u UFC-u? To jest, u nekom slučaju, to je ili jedino sad decembar ili početkom sledeće godine, ništa pre toga sigurno. Tako da, eto. Dobro, da znamo kako da se podesimo za navijanje i na kraju... Sad, da li će biti Evropa ili Amerika, ne znam, nije ni bitno, ali nadam se da ću pobediti, da ću dobiti novi ugovor i da ću nastaviti tamo gde sam stao. Svakako ćemo ti držati fige i navijati za tebe i na kraju da te pitam da li misliš da je potrebno još jedno što svi skoro borci imaju, da uradiš i ti, a to je da imaš neki nadimak. Pa, taj nadimak ti uglavnom da publika. Sad, stvarno nisam imao neke ideje, inspiracije i ne znam. Mislim, davali su mi svakake nadimke, ali ništa sad to nije bilo meni zanimljivo. Da nekako da mene predstavi, da nekako pravi nadimak za mene. Mislim, lakše ovim američkoj toj publici, njima je lakše da te zovu po nadimku nego da izgovaraju tvoje ime i to, znaš. Ali za sad, stvarno, nemam predstavu što se tiče nadimka. Evo da pozovemo onda gledalce, napišite u komentarima predložene nadimke za Darka. Darko će sve razmotriti i zabraće onaj koji mu se najviše sviđa. Jel to uopšte može da se bira? Pa to ti daju, jednostavno te, jednostavno ti se dogodi i neki, naravno, i sami se biraju i daju, možeš kako hoćeš, ali po meni najbolje je kad te publika doživi, karakteriše po nečemu i na osnovu toga ti da neki možda nadimak i to je to. Hvala ti, Darko, što si bio naš gost i navijat ćemo za tebe. Hvala tebi na pozivu. Borbi pobediš. I vidimo se u budućnosti, eto, još koji put sigurno. Daće Bog. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Intervju Balkaninfo produkcije. Hvala vam na pažnji i prijatno. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.